Mi smo vam jutros obećali da odlazimo u poslastičarnicu. Ovoga puta je to poslastičarnica Golub. Da vidimo koji se kolači najviše prodaju, šta oni tamo prave, šta bi nam eventualno preporučili da i mi napravimo ili kupimo za predstojeće praznike. Jelena je već tamo. Jelena, dobro jutro tebi i tvoji sagovornici. Dobro jutro, Branislava. Dobro jutro, poštovani gledaoci. Bliži se Sveti Nikola i pripreme za slavu su u toku. Mi smo došli u poslastičarnicu Golub da za vas iz prve ruke saznamo kakva je ponuda kolača za Svetog Nikolu ove godine i razgovaramo o tome sa šefom prodaje, Marijom Dobrić. Marija, dobro jutro. Dobro jutro. Drago da ste došli. I nama, koliko ste kolača prodali prošle godine za Svetog Nikolu? Pa, prošle godine, da kažem, otišlo skoro tona kolača, što se očekuje ove, ako ne i više, po porudžbinama kako je krenulo za sada. Mi smo u velikim pripremama i velikoj guži, znači radimo u dve smene, tako da proširili smo neki asortiman kolača, da smo prošle godine. Uglavnom idu posni kolači, da kažem, skoro 90% posni kolači, tako da smo napravili neki 30-ak vrsta posni kolača, evo koje možete ovde videti i snimiti. Tako da, takođe napravili smo prazničnu akciju povodom sad praznika Nove godine, Svetog Nikole, Božića i svih ostalih naših praznika. Sada su kolači 998 dinara po kilogramu, tako da zvolite, dobrodošli ste svi. A recite mi, kolači jako lepo izgledaju, koja je to vrsta kolača se prošle godine najviše prodavala? Pa, kažem ti, neki posni kolači, znači sa kestenom, kokosom, imamo sa urmama, sojim šljivama, sa smokvama, sa narandžom, čokoladom, lešnikom, orasima. Sve su domaći kolači, bez surogata, bez nekih zamena, aditiva, znači potpuno prirodno kao naše bake što su pravile domaći kolači. Šta je najpovoljnije od kolača? Ista je cena za sve, tako da mušterije mogu same da biraju vrste. Nisu uslovljene da već dobiju zapakovane kolače, nego po vašem izboru. Hvala vam najlepše na ovom razgovoru. Hvala vam. Poštovani gledaoci, čuli ste, ponuda u poslastičarnici Golub je raznovrsna i ukoliko nemate vremena da sami spremite kolače ili prosto želite da to prepustite profesionalcima, dođite u poslastičarnicu Golub i izaberite nešto po vašem ukusu. Studio Branislava. Nadam se da će Jelena da izabere nešto po svom ukusu i da proba neki kolač, jer teško je biti u poslastičarnici, snimati, a baš ništa ne probati.